Morgen. Mhm. Sagen Sie, tut mir leid. Radisch. Aha. Was war schon Plan? Zaprobieren im Laboratorium. Ako što bi hakirat ova automatsko zaključavanje vrata, onda bi možda mogli izbjeći kanalizaciju. Super. Šta si mi trebala? Pa mislila sam... Dobro što ti ne znaš kucat. Milena, ovo je moja soba. E pa nije, nego je Velimirova jer je on plaća. Nećeš to radit na mom krevetu. Šta se događa? Velimire, ja sam došao te pitat, možda jel trebaš na WC, jel te treba kupat, namazat, evo ti reci šta god, ja imam i vremena i volje. Češ prestat. Pa, ja se zapravo nisam okupao dva dana. Eto, ajmo odmah. Ja ću ga kupat. Trkulja je gost ove kuće, ako će njega neko kupat, to sam onda ja ili Jankica. Mama! Ja sam mu najbolja prijateljica, tako da ću se ja pobrinut za njega, ajmo Velimire. Pa Milena, nećeš to radit. Samo me gledaj. Dođi, ajmo. Moje život.